Gde? Na teren, pripadnici saobraćajne policije, ministarstva unutrašnjih poslova završili su međunarodnu akciju pojačane kontrole saobraćaja. E, kakvi su rezultati? To će nam reći naša Dragana. Dragana, dobro jutro. Još jednom. Dobro, vidim da ti sunce bije oči. Slobodno, slobodno stavi, nema veze. Pomeri se malo, nemoj da ti smeta. Sve okej. Koji su to najčešći prekršaji? Šta se dešava? Ne smeta. Ne smeta, upravo tako. Akcija pojačane kontrole saobraćaja je petodnevna koliko je trajala i saobraćaj je bilo isključeno više od 1700 vozača, ali svakako detaljnije o tome ovoga jutra od Bojana Radovanovića. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. U protekloj nedelji na putevima u Republici Srbiji sprovedena je međunarodna akcija pojačane kontrole saobraćaja koja je bila usmerena pre svega na kontrolu vožnje pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. U sadejstvu i saradnji sa Evropskom mrežom saobraćajnih policija, čini je grupacija od 31 članice Europola, izvršena je kontrola preko 60.000 vozača. Preko 1.700 vozača je isključeno iz saobraćaja zbog vožnje pod dejstvom alkohola. Tog broja preko 280 vozača je zadržano u službenim prostorijama Ministarstva unutrašnjih poslova do otrežnjenja. Po 68 vozača je utvrđena količina alkohola preko 2 promila, što predstavlja nasilničku vožnju. 21. juna širom Evrope, pa i na putima u Republici Srbiji, Uprava saobraćajne policije i linija rada saobraćajne policije je sve svoje kapacitete podigla najviše operativni nivo i uz upotrebu svih alkometarskih uređaja i droga testova izvršila kontrolu učesnika u saobraćaju i tom prilikom otkrila 333 prekršaja vožnje pod dejstvom alkohola i 11 prekršaja vožnje pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Uz podatak da je u sprovedenoj akciji otkriveno i 19.000 drugih prekršaja, da je 8 lica smrtno stradalo za poslednjih nedelju dana, a teško telesno povređeno po 60 lica, mi ne možemo biti baš najzadovoljni stanjem bezbednosti saobraćaja i u narednom periodu, pre svega kroz proaktivno delovanje, ćemo uložiti dodatne napore da postignemo željeno stanje bezbednosti u saobraćaju. Šta kaže statistika? Jesmo li bolji vozači ove godine u odnosu na prethodnu ili je ipak situacija malo loša? Pa generalno, znači, u ovom trenutku evidentirano je 9 lica manje smrtno stradali u odnosu na prošlu godinu. Međutim, analize pokazuju da baš ovaj naredni period je na putima u Republici Srbije došlo do smrtno stradanja i 2 lica na dnevnom nivou, što svakako nije prihvatljivo i ponavljamo, uložit ćemo dodatne napore da to stanje bezbednosti dovedemo u željeno stanje. Iskoristio bih priliku da apelujem na sve vozače da ukoliko se kreću, s obzirom da je sezona, letnja turistička sezona i sezona godišnjih odmora, da ukoliko kreću na put, voze odmorni, da koriste pauze na svaka 2 sata, da obrate pažnju na tehničku ispravnost vozila, da koriste sigurnosni pojas, da ne koriste na nepropisan, nepravilan način mobilni telefon, a ako govorimo o porodičnom putovanju i prevozu dece, apelovao bih na roditelje da svoju decu prevoze na propisan i bezbedan način. Hvala vam puno, Bojane, na ovom razgovoru. Čuli smo korisne informacije i upravo tako. Sezona je odmora, krećemo na put, budite odmorni, a ukoliko i osetite neki umor, stanite, popijte kafu, osvežite se, odmorite i nastavite svoj put bezbedno. Toliko o ovom javljanju. Hvala, Dragana. Nastavljamo dalje odmah posle nacionalnog dnevnika. Tako je, u Smart Studio čeka Maja Manojlović.